Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ja sam Valentina i danas ćemo pripremati jedan letnji ručak, ali zaista letnji ručak. Pošto sam ja sa juga Srbije, tačnije iz Leskovca, kod nas se jako, jako puno koristi povrće i najčešći obrok je, kako mi kažemo, prženo. Ali pod prženo se podrazumeva mnogo, mnogo kombinacija, počev od paprike sa jajima, paprika sa paradajzom i sa jajima, paprika sa lukom i paradajzom sa jajima, tako da ima puno kombinacija. Ali sve te kombinacije pripremanja prženog ne jedu se bez jedne domaće brze pogače. Ja ću danas pripremati jednu od kombinacija i jedno prženo, kako bi mi rekli, samo od luka i paradajza sa jajima. Obavezno uz jednu brzu pogaču koja dok se ovo prženo pripremi, pogača će biti gotova. Pa hajdemo da krenemo sa radom, da vidimo šta nam treba. Ja ovdje imam 1,5 kg paradajza i 2 crna luka, osim toga za to nam je potrebno jaja i samo sol. Za brzu pogaču potrebno mi je 500 do 600 g brašna, so, kvasac koji sam već pripremila sa malo šećera, 30 g kvasca koji je već nadošao i možemo da krenemo sa radom, normalno i ulje mi treba. Paradajz možete preliti vrelom vodom i oljuštiti, ali s obzirom da postoji ovako ovaj secko, ja ću sav ovaj paradajz iseckati zajedno sa ljuskom u secku. Ako vidite, nakon što sam samljala 1,5 do 2 kg paradajza, slobodno možete da samljete. Dodala sam još jednu glavicu luka, činilo mi se da je malo, pošto je mala glavica. I narežite što sitnije možete, a možete i u secku, narežite crni luk, naseckajte baš sitno. I stavit ćemo u jedan dublji tiganj, da se prvo luk isprši. Na seckani paradajz sipat ću ulje i pustiti na tihoj temperaturi da se ulje prži. Tu je paradajz, tu su jaja, možemo krenuti da pripremamo pogaču. Kao što rekoh, za jednu tanku pogaču potrebno vam je 500 do 600 g brašna. Ja ću odmah sipati ovaj kvasac, tu sam dodala 1 kašičicu šećera i 2 kašičice brašna, da bi to bilo brže. Dodat ću 1 prašak za pecivo. Malo ulja. Jedno jaje, može i bez njega. Dodat ću ovako, pošto ovo male kašičice, dodat ću 2 ravne kašičice soli, ili ako vam je 1 kafena, onda 1 kafena je sasvim dovoljna. Ovo je čajna kašičica. I uzet ćete ili brašno, ili vodu, ili mleko i time ćemo zamesiti pogaču. A ako možemo krenuti, ja sam uzela običnu vodu i možemo krenuti sa mešanjem. Nemojte sipati odmah celu količinu vode, koliko god da ste pripremili, sipajte postepeno vodu i zamesite jedno testo srednje čvrstine. Evo vidite, testo je zamešeno, ali nije skroz umešeno. Izvadila sam na pobrašnjenu površinu, luk se prži i verujte, bit će pre pogača gotova nego što se ovo bude sve ispržilo. Na brašnu ćete još onako dobro umesiti pogaču. Evo kako izgleda testo. Vidite. Znači neka srednja čvrstina. E sad, od ove mase možete napraviti i 2 pogače. Da budu baš onako tanje i lepše. Evo, ja ću podeliti na 2 dela. I jednostavno oblikujte lopte ili juvke. Ovako, pobrašnite malo
čekajte par trenutaka da se opuste, a onda ćemo ih rastanjiti. Hajde da vidimo šta se dešava sa lukom. Još se on lagano dijesta, ali već bih mogla da bacim paradajz. Evo, kao što rekao, od kilogram i pol do dva slobodno možete ubaciti paradajza. Promešajte. E, šta se dešava sa paradajzom? Paradajz dok se ukuvava, baš onako jako prska, pa da vi ne biste imali posle jako puno posla da čistite od paradajza, jednostavno stavite poklopac i onda će se on na tihoj vatri lepo onako ukrčkati, a onda ćemo dodati so i jaja. Nakon nekoliko minuta, jedno 5 minuta je sasvim dovoljno, uzet ćete jednu krpu ili neki stolnjak, malo pobrašnite, stavite brašno tako, i ovdje ispod ćemo staviti brašno i malo preko i onda oklagijom i stanjite pogaču. Tako, nakon što smo i stanjili pogaču, stavit ću ih na pobrašnjenu površinu. Onda ćemo tako raditi i sa drugom. Pogledajte ovako. Pleh je na samom dnu. Znači, na samom tom patosu je pleh. Dovoljno vremena je da pogače malo krenu dok se revna zagreje. Tako da ću ja uključiti revnu da se zagreje na 200 stepeni. Pustit ću tako sa plehom, a onda ću pogače baciti na vreo pleh, znači bez ulja, bez ičega. Evo ovako, revna se zagrejala. Ovo što ću uraditi je da malo ovako izbockam pogače. I da jednostavno ubacim. Nakon nekoliko minuta, kad vidite da je uhvatilo ovakvu koricu, jednostavno ćemo ih okrenuti. I jednu i drugu pogaču. Nakon što je iz donje strane uhvatilo koru, zapeklo se, ja ću staviti ovakvu žicu, izvući pleh i onda ćemo jednostavno pogačice prebaciti gore. Smanjite malo temperaturu. I možemo izvući ovaj pleh da ne bi gorelo brašno. Pa hajde da vidimo naše pogače. Podignite ovako. Iako je pogača lagana, ona je već i gotova. Kao što rekao, pogledajte, još se krčka, a pogače su gotove. Možemo isključiti. I zaviti da se one malo prohlade, da bismo mogli lepo i na miru da jedemo. E tako. Strašno se lako čisti, nije mast. Očistit ćete za trenutak. Zavit ću malo pogače i sačekat ćemo da naše prženo ili mackalica bude gotova. Evo, ako vidite, paradajz se baš onako lepo upržio zajedno sa lukom. E sad tu bi neko raskočana dodao pečene i oljuštene papričice, može zeckane, a može ovako i cele. Ja neću ovog puta dodati, dodat ću samo so. So dodajete normalno po svom ukusu. I ono što ću dodati je biber da malo bar bude ljuto. I ja tu imam jaja, možete 5, 6, 7, koliko volite, koliko ćete normalno dodati. Malo sačekajte da se so i biber sjedine normalno sa prženim paradajzom i lukom. Jaja su već gotova, njima ne treba mnogo, jednostavno nalijte.
Evo, prženije već je gotova, ali povrće su pre. Možete sipati u tanjer, normalno, jesti iz tanjera. Pogledajte kako to lepo izgleda, fino, uz dodatak malo sira, jedan savršen obrok. Ali, ako hoćete da jedete, baš kao što jedu Liskovčani, onda ćete da odlomite ovako ovu brzu pogaču, pogledajte kako je, kao duš, pogledajte, to je mekano, a za trenutka smo je pripremili. Jednostavno odlomite parče, ohoho, vrela pogača, jeste da je vrućina, ali boga mi ovako se nešto isplati. Možete ovako viljuškom normalno jesti. Fantazija. Super. Ali, verujte, mi kad smo bili deca, mi ovako nismo jeli. Majka bi obično stavila tiganj na sred stola. I onda bismo mi, s jedne strane brat, s druge strane ja. I ovako kažemo, ovo je za tebe. Dobro, do duše nije bilo ovoliko. Ovo je za mene. I onda krenemo da jedemo iz tiganja. I verujte, ovako je najslađe. Prženija na ovakav način, ovako jesti prženiju, verujte, je preukusno. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept i da ćete pokušati da pripremite ovako nešto svoje porodici. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada, pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko... Ćao!